Ćao svima, dobrodošli u novi klip. Ljudi, u današnjem klipu ćemo malo da se zezamo, samo da obeležimo ovaj praznik, brate, Uskrs. Danas je Uskrs, srećan praznik svima koji slave. Evo, tu su i drugari, brate, s kojima ćemo se kljopcamo sad. Evo ih i gore, ih ima... Svako imamo po dva jaja. Pa dobro, za ta dva se znam, brate, nema za ostali. Koliko ima to stava? Više. A po dva. A po dva, a stvarno po dva? Gle, ovaj drveno poneo. Gle, ga drveno, to odakle sam provalio. Uopšte, znači slučajno mi se pao ovdje. Jao, bez, daj, klip da nas prejebe tako, brate. Ovo je strvalo, evo paro. Pa ne da se vidi, ne, nego da to osjeća sve zdraveno, brate. Ništa, da će ti odmah. A kako si pre potina, brate? Ja si pogledali? Ajde. Ajde. Čekaj, a koje su pravila? Pravila su, znači, kome se polomi jaje, onaj koje pobedi uzima jaje. Da, polomljeno jaje uzima ovaj pobedi. Idemo. Tu je meni. Brate, veruješ mi, treće ili četvrto? Treće i četvrto jaj sam pobedio danas, znaš? Evo ti pobednik iz jedinici jaj. Ljudi, zavljao sam jajca. Znači si, ja sam malo jedno kućara, nije tako bude ovaj praznik, on pojede dnevno po 20-30. Mali, a? Mali, legendu. A koliko ima lečeg bilog, delim ustavno luk jajca, ne znam da je. A tad, brate, 60 jaja napraviš dnevno sve 100 stuca, razumeš, i ponulo se farbe. Mare, moj to odgovor. Vi već se uključite ili ćeš čukati jajca? Ajde, ajde, Mare, sad ti. Čekajte, ono jako, ajde, prvo smene. Se pala. Ovaj otac ima drveno, ovaj radikator. Leve, šta radim, bat, znači, sušim. Ajde, be, mi još sušim. Ajde, ajde. Brat, imaš ti neko jače? Čekaj, ja udarim jednom, nisam udarao prvi. Ja ću ga izjedno. A, prvo izgubljeno. Evo, ležim premaš. Pule, be. Balaš me. Volte. Ukusim, što pitaš. Evo, ajde, brat, su mi je ostalo sam jedno. Ajde, lupajte se malo, jevi. A sad nije fora. Imam, bro. Ja nijem. A ne mogu na stepenicu vas popatati sve. Evo ti jaje. Čekaj. Ja nemam miš. Ja se sam ostavljam. Ajde, zajmiš jedno jaje. Pa ti si drveno poneo. Pa to ti je. Pa ti si prepotio. Koliko si daj mi jaje? A čekaj. A ne bi bilo... Ili vegeta ili u džep. Ne imam predu. Pre sam imao i vegeta. Ali od sama te morao provali. Jel imate još? Ja nije provalio. Ko ne provalio? Gledaj, izgleda kuletva. Daj mi. Ne bi provalio samo da sam... Ljudi, aj kažete vi. Kažete, pa pederska rabota bi, brate. Ljudi, aj kažete. Pa vidi se prvi rezovi od drvove. Pa vidi se... Što se vidi rezovi od drvove? Godine. Gledaj ljudi, letva be, brate, ko letva izgleda. Ko je ima 300 godine. Ko ti napravio je? Znate, ja sam. Kad si ga napravio? Sa keserom, sa šta? Sikerom. Ovo koga kogul, ja? Sikera iz šmirgla. Ko mi još stali jaje? Imam jabne. Ko će da kupi drvene jaje? A ljudi, ko će kupiti drvene jaje, imate... Al toliko je dobro da se bojljuje, neče ko si. Evo ga. Koliko je bilo, šta je ovo jaje? Kom je stalo, nam stavio stavio? Ajde, neko još ima. Ajde, prebite jocu ovo što mu stalo, ajde. Dobre, uspevamo da stavio. Evo, logi, logi. Parma, mesto, lukovine. Ja je ovdje noja. Dobro, da, 600 povodio. A, uništio sam te, brate. Ovaj jocu, kod da nam je stio? Uzimamo jaje, be. Uzimamo jaje, be. Pa, gde ću ga, nema mesta u džepeš. Litki mi džepovi, brate. A ti imaš ti još neke? Pa ja još imam neko ovaj jocu prebio. Daj prebio, ali prebio. Brate, novo imam sveću. Ko je baš srvo frekalo? Ti mi otak udaraš, nidi si kuda. Dobijem šećer. Ne, ovo došli, ovo ko je strvo možda biš. Gledaj, šta radim, brate, znači. Ma 100% strana, brate. Gledaj, on mene ne udara u stranu, brate. Koliko mu krivo, brate, znači, koliko mu krivo što je izgubio. Ajde, stavio si kipsu, otak možda. Lado me psuješ to što sam ga pobedio, pa. Ajde, razumim, mogu i da se iznervira. Što pa ti, gledaj, koliko glavaš. Dobro, neće se vređamo. Ne, to je samo činjenica, brate. Ubelio se ti. Ljudi, to je bilo to, brate. Ništa, hvala što ste gledali. Znam ci ovdje kod nas, brate, zemavamo sa čukavim sjecima. S čukavim posto ponovo, brate, nego. Ali ja vjerujemo što se vremenimo ovaj ponovo. Jedan su spavao. Neki imaju obavezi, tako to. Ništa, ljudi, hvala što ste gledali. Vidimo se naravno. Ćao. Makni tebe, brate. Pojedu. To je to. Da, ovo, da li ti imaš?